Na spomeniku žrtvama fašizma položene su venci povodom Dana borca. Pre 70 godina doneta je odluka o dizanju opštenarodnog ustanka. Ustanak je podignut 7. jula 1941. godine, a prvi metak ispaljen je u Beloj crkvi. Na taj način počela je borba protiv okupatora i domaćih izdajnika. Pa bitan je zato što je to u istoriji jedne zemlje koja je donela, odnosno digla se protiv 1000 puta jačeg neprijatelje i tehnički opremljenije. Juče u Velikoj Većnici održana je svečana akademija koju su prisustvovala deca iz Slovačke, Mađarske i Srbije. Moto 8. Međunarodnog festivala Prijatelja dece glasi Zajedno Evropu za miran život. Festival se po prvi put održava u Srbiji i trajeće do 9. jula. Tehát hangsúlyozottuk, hogy ez nem egy politikai, viszont közéleti fesztivál. Több országból vannak itt gyerekek, már 8. alkalommal, és mindig fontosnak tartjuk, hogy a gyerekek megismerjék azokat az értékeket, amiket a felnőttek képviselnek. Dan ustanka naroda Srbije u Drugom svetskom ratu 7. juli tradicionalno će biti obeležen na Iriškom vencu u organizaciji Subnora Vojvodine. Na spomenik Sloboda, simbol narodno-oslobodilačkog otpora fašističkim okupatorima, vence palim borcima položit će predstavnici Izvršnog veća Vojvodine, boraca i njihovih organizacija, vojvođanskih brigada, političkih partija i predstavnici Subnora Vojvodine.